Pazar Street Art trka. Znači, krenuli smo tu neku priču o projektu Blokovi. O čemu se tu zapravo radi, ja znam, ali bolje da ti to objasniš ljudima koji slušaju. Nije problem, pa sve je krenulo u suštini od priče o romanu Blokovi, koji je negde u procesu pauze, stanja, buđenja, šta ja znam, pa ništa, uglavnom, prijatelj, jedan moj, možda su neki čuli, koji čitaju knjige, ako ima još takvi, Zvonko Karanović, pre par godine bio nominovan za Minovu nagradu za najbolji roman godine, s njim sam nešto pričao, mene interesovalo kako bi ja to mogu da uzem da napišem roman i kako uopšte napisati bilo kakav roman, bilo kakvo ozbiljnije književno delo, nešto me to povuklo na tu stranu i ništa, razmišljali smo, bili su tu neke razne priče u opciji i mislim, njegova konstatacija na kraju bila okej, sve je to cool, te tvoje ideje i to, mislim, ti imaš talenta i to je okej. Ali brate, zašto bi ti pričao o nekom tipu, razumeš, koji živi, ne znam, u Meksiku i ima probleme s ribom, jel otkud znam, bilo kakva neka priča te tematike, nego jednostavno brate, tu si, to što vidiš, to što čuješ, to što osjećaš, to je tvoj roman, znaš, Da. I okej, nije bilo ni jedne druge opcije nego Blokovi. I onda meni vremenom, pošto sam ja tad bio skroz van hip-hop priče, batalio sam i bukvalno nisam ni slušao hop, koliko mi je to otišlo u neku skroz drugu stranu. I uglavnom, tako eto, ljudi neki razni su me cimili, kad ćeš da snimaš ponovo, nove stvari, ovamo, onamo. I naprosto našao sam neki način da to spojim sa tim, jer opet i u muzici, u čemu je poenta pričati o nečemu što ne živiš, nešto što ne vidiš, ne čuješ, nije tvoje, naprosto nije tvoja sredina, to što si ti potiče od tvoje sredine, znači od te neke tvojih odnosa sa sredinom u kojem se nalaziš, znači ono što mora da izađe iz tebe je upravo taj uticaj sredine na tebe i to je cijela priča. I onda tad smo krenuli, tad sam ja stupio u kontakt sa ljudima iz Platinama, to je tad bila ekipa Grubo, Elitni odredi, ali ne ovi Elitni odredi sad. Ovo su neki novi Elitni odredi. Ovo su neki novi Elitni momenti sa Prezom, Bukijem, eto, to je neka matorija ekipa koja je tu bila. Tad u toj ekipi bio i Short i ne znam ko još. Džusa sam sretao par puta tamo, da odam lokaciju na kojoj se kreće. Što se tiče tematike samog albuma, ono što si mi ti poslao kao preview da pročitam, iznenadio si me sa jednim detaljem koji se desio zapravo na Fontani. Jer su sve te neke priče, dogodoštine pod nekim stvarnim događajima. Ja sam bio iz fazona, mislim, evo sad, to možda zvuči suludo, znači, ustaneš ujutru, skuvaš kafu, zapališ pljugu, krenuš u školu, napolje, bilo gde, diktofon u džep i piči, i snimaš ceo dan, razumeš, i onda gajde kad dođeš, zabodeš, preslušavaš priče, razmišljaš kako šta, znaš, ujedno tako i vežbaš na samom stilu svom pisanja, jako je zajebano iskopirati ljudske dijaloge, recimo, što je to se uči, a to učiš tako što slušaš ljude i obraćaš pažnju na to kako pričaju, kako razmišljaju i sve ostalo. I naprosto, ako sam hteo da uradim roman o Blokovima, bilo bi sasvim suludo izmišljati priče, jer obično kažu, da mašta nikad ne može da bude toliko bolesna koliko realnost može da bude. I naprosto, tako dosta tih priča mojih ličnih, ljudi koje poznajem, ljudi koje ne poznajem, o kojima sam čuo tako neke situacije nevezano, znači same priče, neke od tih priča konkretno nisu vezane za Blokove, ali su vezane recimo za ljude koji su moji ili tvoje generacije, znači naprosto ljudi su u pitanju, znaš, kao i neke njihove situacije u kojima su se nalazili, neki, eto tako, problemi, zanimljive priče. Znači, dosta ljudi će da se pronađe u romanu. Pa da, ovako, dosta, znaš, kao, isto recimo zanimljiv posao je bio sklapanje samih likova, znaš, kao, jer
u suštini prilično su iskopirani likovi iz realnosti, znaš, kao nisam hteo da sklapam neke nakaradne likove, da ovaj mešam više ljudi i ostalo, naprosto ono likove pronalaziš u priči oko sebe i to je to. Ekstra. Ovaj, pa ništa, eto, rekli smo otprilike ono sve što smo imali da kažemo za ovaj put. Kad se očekuje onda otprilike ništa sad, album neki ili nešto? Taj novi projekat koji radimo, EP izlaz, očekuje se, ajde, ja sam rekao ono da neću da stavljam nikakve rokove, ali recimo da bi taj ovaj projekat trebao da bude završen negdje do kraja godine. Aha. Ovaj, s obzirom da smo svi ono u velikim obavezama, i mislim ja i samo ovaj dečko kod kojeg snimam, to je producent Flame, i svi ljudi ono koji bi tu trebali da se uključe, ovaj, da podrže tu priču i da ovaj budu kao gosti na tom disku jednostavno, eto. Tako da vidjet ćemo, eto, polako to štakamo, ono, nikakvo izdavanje nije u planu za sad. I ono koliko sam slušao, ovaj, tako, razgovarao sam s nekim ljudima oko tog izdavanja, mislim da naprosto ne postoje uslovi da to ono bude izdato, eto, to je to. Dobro, ajde, vidjet ćemo kako će sve da prođe, da li će biti izdato ili ne. Ja ti iskreno želim da izdaš taj album i da može zvanično da se nađe u prodaji. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Ništa, hvala tebi. I želim ti sreću u budućoj karijeri. Hvala. Ove, ništa, za kraj slušamo još jedan snippet, je li tako? Jeste, to je samo stvar, još jedan dim. Samo još jedan dim. Da. Ništa, slušali ste intervju sa Frkom, pobjednikom demo takmičenja na B3O Hip Hop festivalu, i slušamo deo njegove pesme Samo još jedan dim. A posle toga čućemo dvojicu ljudi koji su takođe nastupali na B3O Hip Hop festivalu, dok ne prebacimo stvari Banine. Bana je tu. Pozdrav, Bana. Ove, slušamo posle Frke, čućemo Voxa Krst u grudima i Sevena Svaki dan, svaki sat, a posle toga spremite se za premijeru Baninog novog albuma Na nivou prosječne cigle. Uživajte. Global Culture, Novi Radio Beograd. Padne, ko nebo otvore se rane, depresivne sate. Sad nije mi dovoljno ni da praznim čaše. Alkohol tera da mislim, oči mi se cakre. Treba mi nešto jače da me odavde vozi. Treba mi dim da cim dva, srce u narkozi. I taj osjećaj da gubim tlo pod nogama. Ne treba mi njena ljubav, treba mi samo poljubav. Treba mi taj cvet zla i vatra da ga upalim. Inače uvlačim se u mrak, sve ću ponupati. Sebičan je ovo grad, niko ne bi da udeli. Ne znam ni koji je dan i gde su mi drugovi. Sve mi je sivo, beton, natopljen kišom. Sam u sobi s plavim dimom, gde mali peva tiho. I tu vraćam se u život, sranje obavijem ritmom. I pojačavam tu stvar da raznese me gorčinom.